Šta se radim? Odah ja malo na YouTube. Dvadeset suba! I pravo svima ljudi dobrodošli u novi klip. U ovom klipu želim se zahvalim za 20 suba, stvarno brate. 100 godina sam čekao samo sekund, ne znam, da mi nije pukao fon, dobro nije. Ovo telefon izdržao mnogo. Znači, hvala, stvarno vam hvala za 20 suba. Vi ste carine, znači 20 suba, znači ja, što nam vam reći, stvarno, carevi ste. 20 suba, ja sam jedva čekao, znači, stvarno, ajde još 26, još 6 suba, baš bi voleo, stvarno, brate, rekao sam da će biti room tour, bit će, posle ovog klipa odmah ide room tour, tako da ga pogledajte. Izmijenit ću klip, pa ću staviti link u opisu. Nemojte ga gledati odmah za 1 minut, kad izađe, nego za jedno 5 minuta. Jer da bi ga editovo, pa ja mogu da ga izmenim pa da stavim dole link. Znači neće biti sad link, nego za nekoliko 5 minuta, ali tako nešto. I stvarno vam hvala, ako dođe još, ajde 2 suba, ja bih bio presrećen. I da, želim da imam, 3 suba. Ja nisam ovdje došla zbog popularnosti, samo onako malo da se zezamo, snimamo se i to. Samo zbog toga. Stvarno ljudi, carine ste, hvala vam na toliko suba. Room tour će sad odmah izaći, znači link imate u opisu kada ga ja dovršim. Znači kada završim room tour, stavit ću ga u linku. Pa ga gledajte, znači stvarno sakriću ga da ga, samo osim ovi ljudi koji imaju link, mogu gledati. Pa ću ga staviti u link u opis u deskripciji, ovdje će biti deskripcija dole. Klikite u deskripciji i link odmah. Ostavite like, sad meni je telefon pa piše meni da je ovdje like. Vama ako je kompjuter onda ovdje, znači ostavite like. Stvarno, znači, bam! 20 suba, znači, stvarno, brate, zasi. Ja stvarno, ljudi moje, presrećan sam. I da, čekajte samo sekund, moram vam pokazati jedno iznenađenje. Samo sekund. Da li ste spremni? Vidite. Tu piše hvala na 20, ne sam sad da se vidi kako je. Evo vidite ovdje. Vidite ovdje je 20 suba i srce. Znači, stalno ste carevi. Volim vas. Stalno, evo sad ću vam pokazati da imam spinner. Sad ću malo spinner. Možda se mi se pokvario, znači ne znam zašto. Gledaj, odmah se glasi, to mi nervira. Imam, znači vidite, a što sam ja? Moji prijatelji me zovu Batman, a sad se pitate zašto te Fulgimero zovu Batman? Ja sam stvarno Batman. Da, ja sam stvarno Batman. Stvarno. I da, ako želite tutoriale, lajkujte klip i napišite u komentare ako želite. I da, sada smo pomenuli, ako želite pozdrav, znači ovo će samo izaći na YouTube, ako želite pozdrav, morate da me subate, uključite notifikacije, znači uključite notifikacije, subite i lajkujte. I morate gledati jedno, znači redovno da ulazite. Jedno 5 klipa, 5 klipa, pogledajte pa onda dođete. To je napišite uradio sam, ostavit ću sam vam srce, znači na komentar srce. Samo ako se nešto obavezno desi imam u školu to, znači tad možda neću moći, ali ostavit ću srce. Ako bude preko 1000 komentara, ja brate ne znam ću poludim. Ali samo ostavit ću vam srce.
Da, znači napišite radio sam, ostavit ću vas srpci i u sljedećem klipu koji će izaći ćete dobiti pozdrav. Ne lažem, pozdrav ćete dobiti. Bi vas ja lagao. Aj prijatelji, recite mi, bi vas ja lagao. Ladno mogu da snijem 56 sata. Tako da, a ćemo zezanje. Rekao sam da će biti zezanja. Pa što ja lažem. Sam ja lagao jedan put. Sam ja lagao. Imam ono rokanje klipom i papa. Smo rokali one Nemice. Tako da, ide zezanje. Mi već imamo zezanje klip. Imamo zezanje. Pogledajte klip. Da, njega stavim u deskripciji. A i njega ću stavim, žao mi. Da ga ne stavim. Znači, 2 klipa će biti u deskripciji. Što će svi biti klipovi u deskripciji. Znači, stvarno, brate, ja sam poludao, znači hvala vam, stvarno. Jedva sam čekao da dobijem 20... Ljudi, čekajte. Ja to vidim lano tornado. Moje oči ne verujem. Verujte mi, nešto vidim belo. Da vidite sad, da vidite. Evo ga tamo. Vidite ono belo tamo. Sad ga bi lano 100%. Evo, ajde vidi se. Ne znam da li se, ne znači. Kao što vidite tamo se gradi. Ladno. Ali ono se ladno nadene. Moram otići sad. Ja sam potrčao da tamo. Ono nije bio tornado nego neki dim. Nešto pale budale. Znači tamo. Nešto palo. Ja, dobro. Nadam se da se tako... Sad neću stavljati u deskripciju, sve moram. Ko je baš, imam pogledam opet klipu. Napišite komentar koji klip u deskripciji, sam rekao da ću stavim. Zezanje i šta još? I da ide sad life hackove radimo. Znači, to nisam rekao, ali ide life hack. Sve za ovaj hack. Trebamo ovo, znači jedna ulovka. I ovo. Nađite jednu gumicu, znači jednu gumicu, da pokažem, ja sam to stavio već. Vidite, ovako gumicu, znate gumicu klasik, ovako je gumica. Sad idete, stavite to tako na to. Ops, samo da dignem kameru da vidite. Stavite to tu. Sad kako sam ja to stavila. Ovako. Može to da siđe do ajde. Bolje onda. Sad uzmite bilo kako. Mnogo je dobar trik. Možete staviti... Sad ne znam, nisam ispogao više stvari, ali da kako ćemo sad više stvarima. I ovo treba sada taj life hack. Sada to ovako malo to bi stavila ovoga. I life hack radi. Znači ovo sam jako sam saznao, mnogo je dobar trik. Ovo je piši briše, ako ne znate, to je hemijska koja briše. Kažem. Evo vidite, i žulja sam. I sad ću to, evo, ne znam, vidite. Ne znam, evo, i sad se to izbriše. Sad neću vam pokazati dosadno. Stvarno radi, kupite ovo briši. Ovo nije reklama, ali stvarno cool. Radi, brate, ovaj life hack radi za sve stvari. Sve. Može valjda, ako vam je veća flašica, ako vam je deblja mislim, može stati više stvari.
I vidite se to. Fuck. Ajde, nekad padne, nekad ne padne, sad ovo malo se spusti. Da se spusti. Ajde, može stati samo 2 stvari ukupno, ali ajde, gledajte kako je dobro. I da, možda može i više stvari. Da. Može stati 3 stvari, evo vidite, 3 stvari. Ajde, dobro, novo. Dobro, life. Ajde, u pičku mater. Sljedeći life hack. Zato vam isto kao buduća. Fidget spinner. Znači, ovako. To je mnogo zanimljivo. Ako sam opisala, ti kažete da sam rekao Fops. Ja nisam rekao Fops. Kako mi Fops. Ne znam ja što je to Fops. Ovo vam je ovakav neki fidget spinner. Znači gledajte, ako imate fidget spinner i glupo imate, nosim olovke. Nosite i fidget spinner i olovku. Znači ovo je malo zanimljiv life hack. Ja gledam life hack od dosta ljudi i znači, evo vidite, znači kad vam dostavate, jao, brate, samo nosim fidget spinner i olovku, ne mogu nositi. Da, morate ovo mnogo, znači da pazite sada kada skidate ovako. Da se to ne zaglavi tu, vidite te rupe ima tu, da je svaki fidget spinner. Idemo na sljedeći life hack. U njemu vam treba olovka, znači olovke svuda trebaju. I treba vam ovako radite. Naprimjer, napisali ste tu nešto i sad kažete, jaj brate, ne mogu ja sad nosim i sveskicu, mislim i papirić. I ovako sad. Namestite to ovako da se ne pocepa. Probajte kako se ne pocepa. Evo ovako, pravite kružić tako što. Sad idete ovo i to povučete tako. Povuči se. Prvo, najbolje ovo. Znači ja ću to za noge da uradimo. Sa nogama da bi držala se. Evo, vidite. To sad povučete do tu i evo ga. Vidite, pismo je gotovo. Izlazite to tu. Ako želite da vam se taj lik potpiše. Ako želite da se potpiše. I ovdje ostavite malo ovako, vidite. Znači, da bi on mogao odatle da stavi do ovo. Znači, vidite, idete ovako i tu izvučemo. Idete tako i tu i vraćamo. Sad ne zglavite na lezak, vidite, samo je prosto i mnogo je zanimljivo. Samo onako i nosite pismo, znači stvarno je dobar trik, ali frak mislim. Sad se pitate gdje sam ja video ove life. Mislim, ovo ja nisam gledao, ali sam smislila, mnogo su dobri. Gledam sve ove life hackove, po neke. Mislim, ovo sam smislila, ali neke life hackove gledam kod kućni trikovi. Znači, subajte ga, stvarno je dobar. I neki paki subajte, znači on mene i pozdrav za Akipaki, on je stvarno car, subao me je i doveo mi je 14 suba. Mislim, imao sam to 14 suba, on mi je dao sub, pa sam imao 14. Imao sam prvo 13, pa 14 od njega. Hvala mu stvarno. I sad ću vam pokazati šta ja imam. Metalno. Sad ću vam kažem sve što ja imam ovdje. Shred 60, speed, znači on je najbrži, speed mu je 100. IQ, to ne znam što znači, to je 100. Angry-o-meter, znači to mu je 60, znači on je, pa nije baš neki, nije ljudko. Tako da sam mi se svidao, like i čao.